Priznala sve, samo nedelju dana nakon što je ostavila biznismena Predraga Pecura Spopovića, kog je otela najbolju drugarici Aleksandri Subotić, Maja Marinković šokirala javnost kada je obnovila romansu sa bivšim dečkom Filipom Carem. Kako je spričao izvor blizak Marinkovićevo i reality par uživo obnovljene romanse i otokom veze sa Raspopovićem, Maja i Filip su se tajno sastajali. Maja i Filip nikada nisu prekinuli kontakt, pa nikad je njena veza s Pecom postala ozbiljna. Konstantno su provocirali jednu drugu, prozivali jednu drugog partnera i tako održavali strast koja među njima postoji. Kada je Maja pre nekoliko nedelja shvatila da više nema emocija prema Peci, okrenula je Filipa i dogovorili su tajno viđenje. Tajni odnos ponovio im se još nekoliko puta kako bi Peca na dva dana ostavio Maju sam u stanu. Uzeli bi taksi i otišli kod Filipa. Nikoga od nas nije začudilo što je na kraju šutnula Pecu zbog njega, tvrdi izvor koji želeo da ostane anoniman.